Ja kažem da nije bio u pesmi, onda nije bio u pesmi. Yeah. Za razliku od svih vas. Yeah. Toliko si pričao, a ništa rekao. Postoji intelektualna evolucijska razlika između tebi i mene. Wow. Jeste, velika. Da bi da mogla da volim drugu, ne možeš da ljubim drugu sada. Vidiš, Ceco, kako se genije tumači. Čak je glas i krljo, ne, bilo je odlično, ja se stvarno divim, izvinjam se Popoviću. I ti imaš te vrlo redke i kratke momente kad se ne ulizuješ nikome. Cecina je meni bila, ma bom. Sanac, volim te danas, majke. Ona priča što sam ja rekao. Drugi refren bio odličan. Tako nije tačno. E, bravo, Viki, nije tačno. Nova sezona Zvezde Granda, subota u 21 čas na televiziji Pink.